Zovem se Ksenija, imam 26 godina. Živim sa svojim dragim u malom stanu na Novom Beogradu. Biti mlad lekar stvarno je teško. Ne zato što moraš da brineš o drugim ljudima, nego zato što moraš da se distanciraš od njih. Da bih se opustila, trčim. Nekad polako, tek da odmorim. Nekad kao furija da prestignem sve nevolje. Trčim već 3 godine. Istrčala sam 2 maratona. Jedan ultramaraton i 10 polumaratona. Najčešće trčim po gradu, po velikim i malim ulicama. Moja prva trkačka ljubav je Stari grad, a posebno Dorćol. Kad sam počela da trčim, dala sam sebi zadatak da upoznam Beograd. I onda sam išla gore, dol, uz i niz ulica. Kad baš hoću da se odmorim, trčim po snegu, po planinama, zavejanim stazama i livadama. Izgleda teško. I jeste teško. Ali je najlepše na svetu. Kao dobro zdravlje. Tek kad ga nema, vidiš koliko ti treba. Obični ljudi. Duša Srbije.